Prema njoj ljudi nisu ravnodušni. Ili je vole, ili je ne vole. A možda je to tako zato što su kod nje stvari jasne. Ili je crno, ili je belo. Za sebe kaže da posle 18 godina koliko traje njena muzička karijera, čvrsto stoji iza stava da je ostala svoja i da ne postoji ništa što je može promeniti. Možda mislite da znate sve o njoj, ali da li je zapravo poznajete? Sjajnim povodom je ovde večeras, a to je projekat Druga strana ploče o kojem priča ceo region. Naravno, znate da je moja gošća Marija Šerifović. Evo, posle koliko vremena od kad smo krenuli sa sceniranjem prvi put, na moje zadovoljstvo. Hvala. Dobroveče i dobro mi došla. Dobroveče, bolje te našla. Veliki pozdrav svim gledocima. Kako si? Dobro. Malo umorno, ali dobro. Dobro. To je opravdano s obzirom na to da je iza tebe četiri koncerta u Beogradu, koja su bila potpuno rasprodata, a povod, divan povod kojim smo mi ovde zapravo večeras je taj što će da usledi taj peti koncert u Beogradu, i to 8. maja, a onda 9. i Spence posle koliko godina? Zapravo je obrnuto, oprosti. 8. maja je Novi Sad Spence, dobro, a 9. maja je Beograd Ekvicentar. I pretpostavljam da si srećna, zaista. Ajde, mogu da formulišem ovako pitanje, znam da ćeš me razumeti. Da li te je sramota što ponovo rasprodaješ? Evo, koji koncert po redu, Marija? Pa dobro, ali moramo biti malo iskreni, pošto vidim da ljudima to ide na živce, kao što se ja hvalim sa, ne znam ti ni ja koliko koncerata, kapacitet Expo centra, ovako kako smo ga mi postavili, je za par stotina mesta manji nego što je to Sava centar. Ali ako sve to treba da stane u neku cifru i u neku brojku, to je opet negde preko 11-12 hiljada ljudi, tako da svakako je da sam ponosna i svakako da bi to opet bio nekih 4 ili 5 Sava centara, ili ti puna Beogradska arena, ili ti Štark arena, tako da iz godine u godinu imati moć dakle, nije to moja moć, to je moć moje publike, da se pravi solistički koncert sa brojem ljudi koji puni Štark arenu je nešto zaista jedna činjenica na koju treba i oni koji me vole, pa tek onda i ja, da budemo ponosni. Naravno, našalila sam se malo, ali razumela si naravno poentu i šta sam htela da kažem. 2019. je bila godina kada si poslednji put nastupala u Spensu, u Novom Sadu, i znam i slušala sam jednu tvoju izjavu kada si rekla koliko ti znači taj Novi Sad i da ti je to zapravo bio jedan od omiljenih koncerata. Ne, oni su te 2019. apsolutno uzeli sve moguće nagrade i osvojili moje srce u potpunosti. Ja se ne sećam da je te godine, ili možda čak mogu da računam i 18. Da sam negde tako dobro dočekana, da je ta publika od početka do kraja pevala sve moje pesme u tom projektu, čak i neni moje solističke pesme. Tako da Novi Sad stvarno jedva čekam. I generalno, evo sada kada govorimo o tim koncertima, da zaokružimo tu priču i da pređemo na drugu temu, koliko je zapravo od koncerta do koncerta, koliko se razlikuje neko to uzbuđenje? Neću da kažem trema zaista posle 18 godina karijere, ali ta neka odgovornost koju nosiš sa sobom da izađeš pred scenu, pred svoju publiku, jel se tu nešto menja ili si ti opuštena isto uvek pred svaki koncert? Nisam opuštena nikada. Aha. Nisam opuštena nikada zato što nosim ogromnu odgovornost, zato što prvo moram da budem zdrava, perfektno zdrava, naspavana i odmorna, jer mislim, ljudi mogu ili da vole ili da ne vole kako ja pevam ili šta radim, ali jedno je sigurno, te pesme koje pevam su teške, onako, tehnički su stvarno teške, i samo mi je važno da budem zdrava i da pružim publici ono što ih hoću, ono što oni žele i po šta su došli, a to je ta moja interpretacija takva kakva jeste, i energija i emocija, i da bukvalno maše vrata prilikom izlaska. Tako da to je misija na svakom mom koncertu i zaista je velika odgovornost pre kojeg god, u kojem god gradu. Slomi nogu, što bi se rekla. I will. Gledat ćemo te. Fast forward, posle 5 dana nosim štake. Ok. Šalim se, naravno, želim ti sreću. Želim ti sreću pred koncerte i da razvališ, što bi se reklo. Potrudit ću se. Prema tebi ljudi, kao što sam rekla, u najavi zaista nisu ravnodušni. Vrlo je tu kod tebe sve, ili jeste ili nije, ili je crno ili je belo. Što se smiješ? Ajde, dobro, slušam te. Jel sam u pravu? Jesi. Ispravi me slobodno. Jesi, jesi. Zbog čega je to tako? Šta misliš? Pa ne znam, ti mi reci. Pa evo, ne znam ja, nekako meni. Pa ti mi reci koji je tvoj stav, jel ti mene više ili manje voliš? Ja tebe, apsolutno, kao izvođača i volim i cenim i poštujem. A inače sam ako kao čovjek volim. Čekaj, stani sad. Ajde. Čekaj, stani sad.
da odmah se razumemo na početku. Ajde. Marija i ja smo nekoliko puta imale priliku da sarađujemo, dobro. Tako da ne mogu da kažem da te kao čoveka toliko poznajem. Dobro. Razumeš me što hoću da ti kažem. Da, svakako. Ali ono što ljudi... Vađenje, sad se ne. Vadi. A što se namazala, sad se vadi, pa se pere, pa iz početka. Šalim se. Nemoj, molim te, došla prvi put u sceniranje da bude sad šalim nešto. Se, znaš nego da, da budemo jasni. Dakle, osjećam Maro, ja tvoj vajbić, sve volim te, Maro. Sve u redu, sve u redu. Dakle, što je to tako? Pa ne znam, evo valjda zato. Evo valjda zbog sve jasno zašto. Čekaj, ne mogu sad da nastavim uopšte. Pa mislim, jasno je ko dan. Ne mogu, mnogo kratko traje ovaj život da bi sad ja glumatala nešto ovdje ili da bi ti glumatala ili da bi bilo šta bilo ko glumato. Da. A planeta Zemlja glumata cela, tako da se ja u svemu tome poprilično dobro snalazim, ali istovremeno nije ni malo lako živjeti takav život i nositi tu težinu na leđima. Mm-hmm. Ali je zabavno. Zabavno je. Pa zabavno je, da, gledati sve vas kako želite da budete nešto što niste, a meni je strava jer sam ja ono što jesam. Dobro, ja, nemoj ni mene u taj koš sad, molim sad te. Tebi, konkretno misliti na tebe, naravno. Nemo šalim da, se. Veliki broj ljudi, pa na kraju krajeva tvoj posao je takav i ti jako i vrlo dobro znaš mm-hmm. Koliko stvari nisu onakve kakvim nam se čine. Naravno, pa mislim, toliko ljudi glumi, živi lažan život. Evo što se mene tiče, ja sam isto ovako i sad izađemo s ove televizije da sedemo pijemo kafu. To je apsolutno tačno, to je apsolutno tačno, da se razumemo. Znači, osjećaš, kažeš, osjećaš moj vajbić. Osjećam vajbić, dobar ti vajbić. Šta znači to? Da mi odgovaraš, pa možemo da nastavimo intervju. E, dobro, ajde, onda sad mogu ova teška pitanja. O, ajde, pucaj. Udri, šalim se. Evo, hoću na samom početku da se osvrnem samo na nešto što je bilo aktuelno mm-hmm. ovih dana, o čemu se pričalo, tiče se Zvezda Granda. Mm-hmm. Mislim na to što je kandidatkinja koja se zove Anastasija Ićuru podustala od takmičenja. Dobro. Evo sad se malo, ajde da kažem, slegla prašina oko svega toga. Ti si šta si imala rekla? Nisam ja ni doživjela to sad kao neku, ne znam ti nijakakvu prašinu. Valjda, zato što imam mm-hmm. previše nekih svojih obaveza. Mislim, da, meni to tamo jeste posao. Da, jeste se desilo. Da, nemam ništa novo da ti kažem. Da, ono što sam rekla u emisiji, stojim iza toga i to je to. I da, tamo su se strašne stvari izgovarale, i da je neko tetkica, i da je ovo, i da je ono, ali rekla bih da tako reč nismo imali. Možda, mislim, ne znam sad ni koliko sad ja kao treba to nešto da zameram Ani ženi, to je bio trenutak, ona stvarno to tako osjeća, stvarno tako vidi. Bože moj, šta sad radimo? It's okay. Mislim, ne znam, kao da sad to treba da se osuđuje, ne osuđuje, ili da osuđujemo njih dve koje su izašle obučene kakve su izašle. Otkud znam, možda samo nisu ono planete i komete bile složene da taj duel protekne u miru. Možda je samo bila greška što su njih dve tako obučene izašle, da je to bio neki raspar i da je devojka pevala sa momkom ili sa nekim drugim koji je zakopčan od glave do pete. Možda se to ne bi uopšte ni dogodilo. Naprosto taj par je napravio taj džumbus i to je to. Teramo dalje, šta sad? Devojka odustala, nije se osjetila lepo, neće bude deo toga, super, idemo dalje. Nema tu neke velike filozofije. Jasno, ali evo, baš kao neko ko si od uvek iskren, apsolutno si neko ko stoji iza svojih stavova, od početka si iskrena i ono što jesi. Šta misliš, zbog čega je došlo, zaista mi iskreno zanima tvoje mišljenje, do toga da mlade devojke koje dolaze u to takmičenje, da, što se kaže, uspeju u životu, da naprave nešto, imaju velike snove, velike uh-huh. želje. Zbog čega misle da će takvim načinom odevanja skrenuti pažnju na sebe? Šta misliš, kako je došlo? Ali to je tema o kojoj zaista možemo da govorimo jako dugo. Pritom nisam sigurna ni da sam ja adekvatan sagovornik na tu okay. temu, zato što ja nemam problem da izađem u dresu i u majici i u uh-huh. šorcu i da pevam. Dakle, ja nisam taj tip interpretatora koja može u potpunosti da brani tu liniju izvođača. Nazovimo to tako. Ali opet, sa druge strane, zar zaista trebamo da krenemo od pozadi? Uh-huh. Ja bih rekla da treba da krenemo od početka. Šta se sve dogodilo da bi postalo normalno svim ljudima kojima je to sad wow, nenormalno što su dve devojke došle jedna u, ne znam, onim plastičnim čizmama, druga u grudnjaku, treća u topu ili četvrta, ne znam ti ni ja u čemu. To je kraj. Ajte, pođite od početka. Kako smo dotle došli? Jel pratimo trendove ili se modernizujemo ili naša estradna scena počinje da liči sve samo ne na to? Znači, vratite se malo na početak. Nemojte odmah osuđivati nikoga, nego pratite liniju i na kraju krajeva pogledajte kako izgleda određeni deo estrade koji se muzikom bavi na takav način. I šta je onda tu problem? Zašto bi to bio problem? Mhm.
nego znaš u kom kontekstu hoću da kažem. Nekako, sad smo malo, nastavit ćemo dalje i vratit ćemo se apsolutno na tebe, nego smo se zadržali na, mislim, jako važnoj temi koja posebno znači mlađima koji kreću sa ovim poslom i sa generalno Dobro. Muzičkom industrijom. Činjenica je da, evo konkretno u Zvezdama Granda, od početka zapravo kad je krenulo celo Dobro. Takmičenje, nekako u jednom momentu više se skrenula pažnja na te vaše međusobne čarke i to tako dalje. To je tako već poslednjih 5-6 godina, da. Zato što su Zvezde Granda su bile gledane. Zvezde Granda će biti gledane. Potpuno je nevažno da li sam došla ja u žiri, da li je izašla Jelena, da li sam izašla ja, da li je došao Janko, Marica, Misliš. Šime, Mate, Jure. Apsolutno. Dakle, to je brend koji ljudi vole da gledaju. Možda će se menjati struktura ljudi koji prati šou, ali će biti gledan. Tačka. To je moje mišljenje. Dalje normalno da ovo govorim ili je, ne znam, ali ja to zaista negde osjećam da je tako, pa bio gledan i pre nego što sam ja došla. Jeste, pa jeste. Bio je gledan i nakon što je Aca otišao. Jeste, gledan jeste. I nakon što je Jelena. Biće gledan i kada ja odem. Dakle, ja ne vidim tu nikakav problem. Tako da, samo smo dobili jedan trenutak, jedno osveženje u smislu kada smo Jelena i ja došle, dve potpuno drugačije osobe i ličnosti, mislim, uz dužno poštovanje svih naših kolega koje sede tamo, koje ja sve od prvog do poslednjeg cijenim i poštujem, ali da se razlikujemo na način kako možda i same živimo, kako se ponašamo, kako vidimo muziku, kako komentarišemo ljude, te se samim tim i otvorila ta neka ono, bolji međuljudski odnosi i luft za neko naše dublje komentarisanje i onda da, sada imamo ljude koji govore ne, to više nije takmičenje, to je sad postao reality gde gledamo Mariju Šrifović, Anu Bekutu, Bosanca i sve njih obrnuto pa mene na kraju. Dakle, kako se mi svađamo ni šta već radimo. Nemam pojma. To istina jeste tako, ali istovremeno mi jako dobro znamo koliko vremena trošimo na rad sa tim kandidatima. Jako dobro znam koliko vremena ja trošim, koliko trošim ne samo vreme, nego želju i potrebu da taj show u muzičkom smislu izgleda što bolje, što kvalitetnije, da ta deca i ti mladi ljudi kojima se pružila prilika da nešto uče od mene ili nekog Bosanca ili sada Svetlane, zaista nešto nauče i zaista iz tog takmičenja odu negde dalje svojim putem sa savjetom više, znanjem većim i tako dalje i tako dalje. Tako da, to je, možda je to čak najpre tema ono za vlasnike. Pitajte njih, mislim, što se ne da žiriju po 5 minuta da se komentariše nešto, pa da vidimo u što bi se to onda pretvorilo. Čisto da zaokružimo, da li je onda tvoj zaključak, da tako kažem, samo što se ove teme tiče, dobro, da neko bude... Jeste, ali... jeste, naravno, ali važno je zbog ovih mlađih koji dolaze. Da je onda tvoja poruka da budu ono što jesu, pa ja nemam da budu problem svoji. Da svako ko je mlad prati svoj san i svoj ono inner feeling, što se kaže. Tako da, znači, čega, ono što ti je u želucu i ono što osjećaš da tako treba, jedino tako i nikako drugačije. Tako je. Nikada nikako drugačije. Zato što je industrija kao takva veoma surova, komentariše se izgled, ne da li je neko mršav. Možemo neke ljude da lažemo neko vreme, ali ne možemo sve ljude vazda i zauvek. Prema tome, u ovoj industriji zato i jesu najveći oni koji su najviše bili i ostali svoji. To je to. Šta misliš, ko te se uželeo? Mene? Ne znam, ko me se uželeo? Ne znam, evo pitam te. Otko znam, kada? Od strane koga? Generalno, u smislu publike. Ne znam, ko me se uželeo? Ajde, onda gledamo prilog pa ćeš da vidiš, ajde. Može? Ajde. Ko se uželeo, šta? Svaka pesma je dobra. E bi imala nešto da joj poručiš u emisiji, recimo? Pa da održi neki koncert u Kragujevcu skori. Prava. Pevačica, dobra pevačica, dobar umetnik u svemu što radi, radi dobro, pošteno. Znači, stvarno kao čovek, kao pevač, prvenstveno kao pevač, a i kao osoba, kao ličnost, ma sve najbolje. Mislim da je najbolja pevačica. Ja veoma volim da je slušam, ima puno dobrih pesma, ne znam koja ne valja. Naša Kragujevčanka, ponos, pozdrav za Mariju i za njenu porodicu. Volio bi da bude neki koncert. Mislim da je ona dobra osoba. Ona je dobra osoba, Marija Šerifović. Obožavam, predivna je. Bila sam sad u koncertu u Beogradu. Da se ne menja, da ostane svoja, divna je. Ulepšava nam život. Unosi energiju, super je. Veliki pozdrav. Od kad je pobedila na Euroviziji, mislim da je najbolja Kragujevčanka. Tvoji Kragujevčani, Marija, su te se uželeli. Kako ti zvuči kad ovog čuješ? Lepo je.
Lepo je, ja skoro sam negde bila i sad neko me je najavljivao kao Beograđanku, kao ljudi bre, ja sam Šumadinac, nemojte tako, Kragujevac je moj grad i zauvek će biti gde god bila prijavljena, čiji god pasoš imala, to će biti mesto i grad gde sam ja rođena. U Kragujevcu nisam pevala jako dugo. Jako dugo, ja se čak ne sećam ni godine kada je to bilo. Ali da uvek volim da odem u Kragujevac kada imam vremena, tamo imam i dosta prijatelja i porodice i kumove, tako da odem i lepo mi je. Čak sam skoro, pošto sam ja rođena, rođena u ulici, živala sam kao beba u ulici grada Sirena u Kragujevcu, to je jedan mali stan, on imao je 40 kvadrata i tu je živelo nas, ne znam, između 10 i 160. Šalim se, mama, tata, baba, deda, brat i tako. Dobro, razumela sam. I onda sam otišla, jer kada se ulazi u Kragujevac, to naselje je odmah prvo tu blizu, sa autoputa, i onda sam otišla ispred, skrenula tu uličicu i otišla ispred zgradite. I bilo mi je mnogo lepo, stajala sam par minuta, onako gledala, vidim jedan sprat više, onako lepa je zgrada, sve u redu, ali taj prozor sa kojeg sam ja pravila najveći problem u svom životu kao dete i kao beba, je i dalje tu i dalje me vraća u neke baš, baš lepe dane. Bila sam par dana. Baš emotivno pričaš o tome, baš te vidim u očima. Bila sam par minuta i to je to. I to je to. To je onaj prozor sa kog si bacala veriči novac. I čega se još sećaš da si radila tako neke nestašnike u mladosti? Joj, svašta sam radila, ne smem i da vam pričam, to odmah ću da završim. Ajde, molim te nešto. Vidi, odnos kurira i mene je ono tanka linija između ljubavi i mržnje. Samo sam čekala. Između ljubavi i mržnje, ali svašta sam radila. Sjeća se, majka mi je bila imala saobraćajnu nesreću neku, vraćala se sa neke svirke, žena je bila imala polomljenu kičmu u noge, sve živo. Ja sam tad imala neku životinju. Pa sam je maltretirala, sam to stavljala u WC šolju, puštala vodu. Pa više užas se sam radila. A pazi, sad sam najveći ono pet laver ikada, razumeš, ono, animal laver. I onda i to sa tim parama. I mislim, haose sam pravila kao dete, ali to su sve valjate neke dečje stvari koje se dešavaju svima. Ali super nosim emocije iz grada Sirene. Ali, znaš što je interesantno, da je tvoje poreklo zapravo... Svašta bih ti ja rekla, ali kažem ti, ne bih baš sada sve. Dobro, ono koliko ti želiš i hoćeš, sve u redu. Tvoje poreklo, inače, iz Vranja. To sam čula i to mi je jako zanimljivo i interesantna je ta... Jeste, pa nisam sigurna, mislim, nikada nisam to istražila do kraja. Dobro. Međutim, niti sam nekada govorila o tome. Dakle, zapravo to su pradedovi sa očeve strane. Oni su svi iz Vranja i moj pradeda je bio vlasnik kafane Belo jagnje u kojoj je Koštana pevala i tako dalje i tako dalje. Tako da otud vučemo raznoraznu ljubav prema muzici. Ali inače Šerifovići su bili ozbiljni neki bogataši tamo u Vranju. I krenula sam da kopam, da vidim tačno i precizno ko su bili i šta su bili, da. Tako da postoje razne neke stvari i tamo u nekom gradskom muzeju koje su od strane tih mojih pradedova. Ali saznaću to ja, pošto želim baš precizno da se bavim time, jer sam čak i nedavno odradila jedno DNK istraživanje moje genetsko, odakle sve... To si uradila. Jes, da. Meni je to toliko zanimljivo, ja bih voljela to da uradim i super stvar. Možeš da objasniš malo gledaocima čisto da... Pa dakle, putem pljuvačke, nazovimo to tako. Dobro. Ili ti saliva, što bi rekli Amerikanci. Ispuni se neka tubica i to istraživanje traje nekih 45 dana otprilike. I u potpunosti kada se prijavite na tu aplikaciju željenu, koja se zove, na primjer, 23andMe, dobijete u potpunosti precizno za početak geografski odakle postoje vaši koreni. Dakle, mene ima, gde me nema. Gde te nema, molim te. Ludilo je. Pa nema me u Kini jedino. I u Australiji i na Novom Zelandu. Ali 60, imam to negde na telefonu, 60,9% je to Grčka i Balkan. Tu si, dakle. Tako je, tako je. 60,9% je to, dok je, što je i logično, jel te, imajući u vidu našu istoriju, nekih 27-28% je Turska i sve oko. I onda ima čak nekih 4-7% granica između Španije i Portugalije. Okej. Ma ludilo neko potpuno. Istovremeno, prilikom tog istraživanja možete da dobijete sve moguće
detalje za raznorazna, teška, nasledna oboljenja, da li nečega. Nema ništa, možda samo mi je stajalo, zaboravila sam, nije Parkinson, nego... Zaboravila sam nešto, ništa strašno. Dobre, da ne nagađamo... Da, ovaj... okej, okay. Umiram od Parkinsona. Nemoj, okay. Molim te, čekaj. Uglavnom, razne informacije i zdravstvene. Bravo, imam problem sa glutenom. Eto, to sam saznala tu. Gluten, dakle moraš da obratiš pažnju na to. Tako je, ali je zabavno znati odakle potičete. Interesantno što si to uradila. Ali evo, kad smo krenule sve od Vranja, Koštana, dakle... Pa logično je, mislim. Nema vrlo šta. Je bilo Istok logično. Istok je uradio svoje. Istok je uradio da. Svoje. Da. Mala Marija, rekla bih po tvojoj priči sada koju nam pričaš, je bila veoma slična ovoj velikoj Mariji. Ti si dakle ostala dosledna sebi od malih nogu. Je li to bilo tako? Pa od uvek si bila svoja, svoje glava, nemam ja neke, što na um, to na drum. Ali nemam ja neke velike memorije sad i uspomene da mogu da se sećam, ne znam ti, nešto, ne znam šta, da li to se ide kod lekara za to, ali ne sećam se kao, svi se sećaju kad su bili mali, išli su ovamo, išli su onamo, da, neke dugodovštine, škole, anegdote. Ekskurzije, ništa ja to ne sećam se ničega, nemam pojma. A čega se sećaš? Imam neke dve, tri slike u glavi, kao to, nešto išla sam kao u Zeleniku, jednom sa školom, toga se sećam. Išla sam na neku ekskurziju, nisam htjela da spavam sa svom ostalom decom, nešto mi se to nije svidjelo, pa sam onda spavala sa vaspitačicom u sobi njenoj sama, bila mi je gužva, toga se sećam. I tako, eto, nemam, stvarno se ne sećam, nemam pojma. A kad si postala svesna toga da si ćerka Verica Šerifović? U srednjoj školi. Srednja škola? U gimnaziji. A to već nekih 15-16 godina? Pa, imaš, da, tako, da, to je srednja škola, gimnazija. Je li to bio teret, da tako kažem, u smislu... Pa dobro, bila je Verica tu, mislim, generalno moja porodica je poznata bila u tom gradu, jel te, i nema kojih nije poznavao i kako to već ide u manjim gradovima, nazovimo to tako, iako Kragujevac i nije tako mali grad. Ali koliko je bilo teško, toliko je i za neke stvari bilo lakše. Odrastanje ili šta ja znam, bilo koje druge lagodnosti. Ali da sam imala neko lagano školovanje, nisam, jer stvarno nisu imali milosti. A za mene je bilo jasno, mislim, posle 15. godine da ću se baviti muzikom. I sad kao mene nešto davi neko iz fizike neke ili hemije. Kaka fizika, kaka hemija, kakvi bakrači. Ali istovremeno, znanje koje sam stekla u toj prvoj kragujevačkoj gimnaziji i znanje koje se generalno stiče u gimnaziji, na stranu što ste posle nje niko i ništa ako ne završite fakultet, je od ogromnog značaja. Od ogromnog značaja kada je u pitanju opšte obrazovanje. Tamo si održala i prvi koncert, ako yes. se ne varam. Da. Ali doći ćemo i do toga. Zanima me kakvu je ulogu imala presudnu i u čemu tvoja majka, a kako tvoj otac u životu? Pa, teško pitanje. Pa rekla bih da su njihove uloge podjednake. Roditelje ne možemo da biramo. Da li bi ih menjala? Vrlo verovatno ne bih. Jer da sam promenila bilo koga od njih dvoje u tom spoju, bila bih neka obično dosadna osoba. Ne možemo to da zamislim. Kada reče tebe. A ja to ne mogu da zamislim. Jer je bilo šta što je obično i što je dosadno. Ko će to da pamti? Kako se to pamti? Kako se ti životi pamte? Pogotovo ako imate neki Boži dar i mogućnost da nešto ostavite iza sebe i da nešto zabeležite. Tako da, svakako da je ključna uloga u stvari bila što sam uopšte imala takav spoj roditelja u smislu nasleđa i muzike. To broj jedan, Veričina ključna uloga, pa ne samo i njena, nego i Rajkova je bila želja da od 18. godine počnem da se bavim ovim poslom. I to je negde i bila glavna odskočna daska i njihova najveća podrška. Sve ostalo je imalo neki svoj tok već od 19. godine Budvanskog festivala, pa nadalje, pa nadalje, pa nadalje. Doći ćemo i do toga, apsolutno, koliko odmah. Mene samo zanima, danas je razvod potpuno, nažalost, normalna stvar. Evo, mene zanima kako je taj moment u tvom životu uticao na tebe. I da li je uopšte uticao? Hajde, nije da ja uticao, uopšte nije me zanimao, zato što sam se ja te godine preselila u Beograd. To je ta 18. godina. Ja sam krenula svojim životom, rekao sam, radite što hoćete, trebali ste to da uradite još davnih dana, nego da gledamo raznorazne cirkuse i to je moj ono apsolutni, jedini i javni apel na sve ljude, pogotovo na one koji imaju decu, da
bolje da im priušte zdrave i nasmejane roditelje nego paklena detinjstva u kojima deca zbog ludosti svojih roditelja moraju da preživljavaju šta god. Dobro, važna poruka. Mislim, to je moj stav. Rekla bih. Ne mora da znači da je ispravan, ali je moj. Dobro, tvoj je. Hajde da vidimo ukratko... Šta? Zažmurimo, hajde šta? Šta si rekao? Ne, reci slobodno. Hajde bre, pričaj. Idemo na prilog. Hajde. Da vidimo samo ukratko u minut ko je Marija Šerifović. I onda nastavljamo dalje, a ti se lepo nasloni. Po čim parametrima ko je? Pa ukratko, u kratkim crtama. To kako me vidi kurir? Karijerno. Kako me kurir vidi karijerno, jel? Kako te vidi ekipa sceniranja? Ajde. Jel može? Može. Hajde. Pobeda na Euroviziji, san je mnogih, a Marija Šerifović je jedna od retkih kojoj je to pošlo za rukom. I ne samo to, no krenimo redom. Prvi album izdala je 2003. godine, a onda su usledile pobede na festivalima, a najznačajnija je ona na pesmi Eurovizije 2007. godine. To je bila prekretnica u Marijinoj karijeri i samo 3 godine kasnije održala je prvi koncert u Beogradskoj areni. Od 2015. član je stručnog žirija u muzičkom takmičenju Zvezde Granda, gde njeni kandidati nižu velike uspehe. Poslednjih godina skoro svaka njena pesma je hit, a verni fanovi oduševljeni su serijom koncerata pod nazivom Druga strana ploče. O privatnom životu ne priča mnogo, ali je uvek iskrena, verna sebi i svojim stavovima. Šta nas još očekuje od Marije, možemo samo da pretpostavimo, ali jedno je sigurno, kvalitet i duša je nešto od čega ova umetnica ne odustaje. Dobra si, Maro. Ja? Pa dobro. Dobri ste, okej, okay, korektno. Jel korektno? Može da prođe. Dobro. Može. Evo, imamo Marinamin. Može. Ali nasmijala si se na ovo, apropo toga, svoja, uvek iskrena sebi, nešto si se tu nasmijala bila? Pa nisam. Slažem se. Slažem se. Dobro. Stali smo kod 18. godine, tvoje preseljenje iz Kragujevca. Kuko, ćemo li da idemo od 18. na dalje, majke ti? Sad ćemo lepo sve. Ne, čekaj, moramo ključan trenutak, kratko, tvoj dolazak u Beograd. Živela si sa mamom. Da, ali jako kratko. Onda sam počela da živim sama već od 19. godinu. Se plašila mama u tom trenutku tvoja za tebe u smislu kako ćeš ti sad u velikom gradu, da se snađeš? To treba da pitate nju, ne znam. To je pitanje za nju, ali rekla bih da ne. Ne znam da li ste pričala o tome. Rekla bih da ne, zato što, mislim, to sam povukla na oce. Mi smo takve osobe da gde god da nas čovek baci, osim ako nas ne pojede vuk ili medved, lako se snalazimo. Lako se snalazimo. Sa druge strane, ja sam odrastala uz nju i estradu i svu ovu prelepost od posla, jel te, koja prati. Tako da nije tu sad nešto senzacionalno novoga bilo. Osim što sam morala da se ja borim sama sa sobom, sa svim vetrovima i čudima koji su duvali sa svih strana kada je neko nov. To je onako jedna zanimljiva tema. Šta sve novoj i mladoj talentovanoj osobi su u stanju ljudi da urade? Šta? Ja moram pa razne stvari, što lepe, što ružne, što ovakve, što onakve, što gadne, što manje gadne i tako. Hoćeš da kažeš da si stvarno doživjela na svoj koži? Ne, pa bilo ih je, pa šta ja nisam doživjela? Šta još ima da ja nisam doživjela? Nisam ubila nekog i ne znam, ne znam, ne bavim se, ne znam, prostitucijom, ne dilujem drogu, ali ste mi sve ostalo obezbedili. Nemoj sad, molim te, o prostituciji, to je sad pogotovo... To je hot topic, a? To je hot topic. Pa ne, realno, stvarno, nema šta, svašta ste mi uvaljivali. Pa koji, što ti... Pa mediji, pa vi, tvoje kolege. Kaži mediji. Ne mislim na kurir samo. Ne možeš je obuzdati, što bi se reklo. Dobro, ali možemo da nastavimo dalje? Može, bre, slobodno, rok. Ali slobodno ti u svom stilu. Znaš šta me zanima? Postoji kaseta gde ti pevaš Whitney Houston. Je li stvarno tačno da je ta kaseta u nekoj banci, u nekom sefu? Tačno. To je istina? Tačno. A zbog čega je tamo? O, šta će? Da bude na sigurnom, da je niko ne vidi. Nema da je, ne, da sluša. Audio je kaseta. Čekaj, kako to zvuči tu? Bože, sačuje, kao da peva neko drugi. Ja sam bila gluva kod to, početo do 12. godine.
Šta se onda desilo nešto u pubertetu? Logično, sve što se desi. Pa... Sve što se desi u pubertetu, stvari ili popravi ili pogorša, tako da kod mene je popravila. I ovo zapravo je ovako kako jeste sad. Da. I tamo je u sefu, ne sviđa mi se taj snimak i to je to. Jel postoji još nešto u tom sefu što ne želiš da iko ikada vidi? Ne želim da ti dam taj odgovor. Dobro. Dobro, okej, okay, legitimno. Tako je. Ti si danas Marija Šerifović. Imaš ime i prezime. Ali koliko ti je bilo teško da, ono što smo pričale malo čas, da od toga da si, dakle, mlada devojka, imaš 16, 17, 18 godina, došla u veliki grad i tako dalje, ćerka si Verica Šerifović, da zapravo postaneš i da se izboriš za ovo što si danas. Ja stvarno mislim da to nije uopšte lako, pogotovo u ovoj sredini koja je, nažalost, bogata predrasudama. Kako je tebi to uspelo? Ali zaista, ja mislim da si jedna od retkih, malte ne jedna u milion. Moj neki utisak. To je pitanje za... Milion dolara. Ne, to je pitanje, idealno pitanje za mog psihijatra. Dobro. Tako da ona ne sme, ali vrlo verovatno bi vam dala fantastičan odgovor. Dobro, pošto već negdje da... mogu i da naslutim šta bi rekla. Jako teško pitanje, možemo o njemu da razgovaramo jako dugo. Onako nositi moje cipele danas je fantastično. Danas, da podvučemo. Tako je. Međutim, nije bilo lako, onako tvrdoglavo, bezobrazno, svojeglavo, čestito i pošteno krčiti taj put, kao što si ti sama rekla, u sredini koja ima ono tone predrasuda, jer ovdje sada više nije tema kakva sam ja pevačica, već kakvo sam ja biće i koliko na mene može, jeste ili je trebalo ili treba da utiče bilo čije mišljenje, da li to mene može da uspori, da li to mene može da pošalje 100 koraka unazad, da li može da me povredi, da li može da poljulja moje samopouzdanje i tako dalje. To su in general pitanja i stavke kojima se vrlo verovatno sada bave i nose razni neki novi mladi ljudi koji se bave raznim poslovima, pa ponajviše javnim. Jer, dakle, nije tema kakva sam ja pevačica, nego tema je kako se onako psihološki izboriti sa svim tim nekim stvarima, koliko to negde može da utiče, da stopira želju i put, pa kao da se ja preispitujem ko je to u pravu, ko nije, ko je lud, ko nije, da li ja grešim, da li neko preko puta mene greši, da li treba da me zanima šta neko misli o meni, jer obrni, okreni, pevačica više ili manje ima dobrih, ali ne postoji niko ko na bilo koji način liči na Mariju Šerifović. A to možda je nekome za ponos, možda je nekome bljak, ali nije lako. Nije ni malo lako. Tako da ja sam verovala u sebe, verujem u sebe i dan danas. Ne mislim da sam na svom piku svoje karijere. Mislim da sam na pola puta. I mislim da postoji još dosta stvari koje želim da postignem zajedno sa svima vama, što ljudima koji su moja publika, što sa ljudima sa kojima sarađujem. Tako da negde vera u moj san i vera u ono što je mala Marija radila s nekim kasetofonom kad je imala od 5 do 8 godina verujući u sebe, dok mi je daljinac bio mikrofon, i saznanje da imam zaista od Boga dar, jer ja nikada nisam vežbala, niti vežbam pevanje. Dakle, to je zapravo mogućnost da ostavim nešto iza sebe lepo, da imam mogućnost da na svojim koncertima bukvalno na trenutak oporavim nečije srce i nečiju dušu. Tako da, imajući u vidu sve te činjenice, mogućnosti i dar koji imam, apsolutno nisam želela da na bilo koji način odustanem. Vežbala sama sa sobom svaki dan raznorazne stvari, čitala raznorazne stvari, tako da eto, to sam što sam danas, ne bih se menjala ni sa kim, niti želim da budem bilo ko drugi.
jako mi je danas lepo, udobno, ali taj put nije ni malo pravolinijski, niti ugodan. Kada pričamo o muzičkoj karijeri, počelo je te 2003. godine. Da. Počeli su Bol do ludila. Bol od ludila. Bol do ludila. Bol do ludila. Da, bol, bol, bol. To je bio Budvanski festival, da? To je bio, da, Budvanski festival. Krenuli su i festivali, radijski festival. Potom i koncerti. Potom i tema za koju znam da ti kažeš popeli ste mi se na glavu. Opet o tome da pričam. Eurovizija, ali nezaobilazno, znaš, sve znamo. Znamo da si pobedila, znamo šta se dešavalo, sve znamo. Ali evo nešto što ti pamtiš neki trenutak iza scene. Nemam što da pamtim, znam nešto samo da sam se u polufinalu, stvarno sam se paralizovala od straha. Da, znam da si rekla da si sam se plašila. Htela da umreš. Jako, to je stvarno bio strah. To je bio strah i sada, mislim, ja sam to ranije govorila i šalila se i lupetarala svašta nešto, ali je to stvarno jedan ogroman strah bio i odgovornost, jer kao gde kukala mi majka, gde ću da se vratim u Srbiju, ako nešto sad ne izađe, ako ono, onaj kraj ne otpevam kako treba, ako šta god, onda sam samo opet nekom, jel te, metodologijom ušla u fokus i sećam se, kao što sada evo na ovoj kameri gori ovo crveno svetlo, unutra je bilo, ne znam, 17-18 hiljada ljudi, nikoga ja videla nisam. Nikoga čula ja nisam, ja sam samo sebi našla taj fokus da tu pesmu otpevam, da preživim nekako. Sve ostalo je, ok, historija, ali to mi je stvarno, to mi je jedan od najvećih strahova koje sam doživjela kao jel te, neka javna ličnost, pred neki javni nastup. Je li ti drago, je li ti lepo kad ti i danas priđu i kažu ti... Pa dobro, mislim... Molitva, zapevaj na molitvu pa i tamo slično. To je jedna, mislim, to je deo moje biografije koji niko... Ne možemo da ga preskočimo nikako. Ne možemo. Ali da su se posle toga stvorile strašne pesme, to je praktično u prethodnih koliko godina. Evo, pa zapravo ove godine je 12. maja je 15 godina. Od pobjede na Eurovizi. Jeste, tačno. Tako je. I ja sam gledala jutros, mislim da Konstrakta nastupa 12. maja. Tako je, 12. jeste. Tako? Jeste. Tako da ću ja u krugu porodice da navijam za Konstraktu i da obeležavam svoju slavu, eto, već 15. godinu. I to je to. Dakle, da, to jeste jedan neizbrisivi deo moje biografije. Malo mi to, ponekad mi onako ide na živce, u smislu dobro, ne moramo stalno to da spominjemo, zato što se onda stiče utisak i ljudi koji, jel te, konzumiraju medije na ovakav ili onakav način ili društvene mreže, onda misle da ja to potenciram, ali, a opet s druge strane, šta da vam kažem kad još nije došao niko drugi? Šta da vam kažeš kad si se popela na krov Evrope? Šta da radim? Mislim, to je što je... Tako je, i živeli. Evo, uzdravlja. Ajde, svodicu. Možemo da se kucnemo. Nazdravlja se sa čovekom. Može. Ovo je voda. E, tako. Ajde. Malo i ja da gucam vode. Pada bome. Slažem se. I, znaš, da, Konstrakta, moram za to da te pitam. To je potpuno novi koncept. Nismo do sad tako nešto. Bar nismo, ne da nismo videli, nego nismo obratili pažnju na takve umetnike. Kako se tebi to sviđa od 1 do 10? Kažeš, navijaćeš? Dobro, drugačije, navijam 11. Nema od 0 do 10, 11. Kogoda je predstavnik, ja ga podržim. Kao osoba koja ima pasoš Republike Srbije. To mi je negde obaveza i dužnost i smatram da to tako treba. Da od onog trenutka kada je neko izabran, treba da ima punu podršku svoje nacije ili ti, jel te, populacije koja to prati. To govorim kao neko ko to nije imao. To je jako važno i želim Konstrakti onako jedan ozbiljan plasman. Za tačno 3 nedelje je tvoj koncert zapravo. Od današnjeg dana, kada se emitujemo, za tačno 3 nedelje, ona onda nastupa 8. i 9. rekli smo, onda je ona 12. maja i slava, Sveti Vasilije Ostroški. Tako da biće onako vrlo lepo kod tebe, svečarski. Ja hoću, da, još da uđemo u finale i to je to što se mene tiče. Navijamo, predviđaju. Što se mene tiče, svaki ulazak u finale je mini pobjeda. Jeste, predviđaju je to. Na kladionicama se već ozbiljno penje na one liste. Imamo još jedno iznenađenje za tebe, još jedno u nizu. Nemoj, molim te, ne voliš iznenađenja, nešto tako zaključujem to iz tvojih reakcija. Nešto mi to stvara neku nelagodicu, ali zato kidam iznenađenja za drugi. Tu sam car. A više si taj fazon? Da. Ajde da gledamo ovo iznenađenje za tebe. Maro, carice, da te pozdravi tvoj saradnik, tvoj drug, da ti čestitam na početku na ovim predivnim koncertima,
Od tebe se ne očekuje ništa manje. Prosto, ljudi su navikli da odlaze sa tvojih koncerta prepuni utisaka i nikada ne mogu da znaju šta ih očekuje na nekom sledećem. Ti si takva nepredvidiva si u svakom smislu i kao osoba i kao umetnik. Mene se zanimaju dve stvari. Jedna je kad će da ugleda svetlost dana. Ona jedna pesma, znaš ti koja. Ja sam malo nestrpljiv. I drugo je kad ćemo da odemo na onu galeriju na Dunavu, sećaš se tamo gde smo pravili svoje i tvoje. Ne moramo da pravimo nikakvu pesmu, ali nek nam naprave neku ribu i imamo lep pogled i da se malo podružimo. Pozdravljam te puno i pozdrav za sve ljude tu koji su pored tebe. Bane, čuj ovo. Pesma. Nisam sigurna da mi se sad sviđa. Prošlo je 2 godine. Dobro. Od kada sam napravila skoro 6 pesama spremno album. Album je zapravo sad bio... Sad ja više ne znam jer se to meni sviđa. Čekaj, Marija, moram samo da te zastavim. Mi! Ti ne znaš da li ti se sviđaju pesme pa za album? Pa ne znam, pa stare su čekaju 2 godine više. Pa čekaj, ali čekaj, novembar 2020. Tad je trebalo da izađe. Da! I ti sad ne znaš da li ti se dopadaju te pesme? I šta će sad ne svi ti ljudi... Ne samo Banetova, lepa je sigurno, ali ja ne znam da se meni sviđa. I čekaj, šta će sad svi ti ljudi koji su ti da pravili sve te pesme? Da čekaju da pišu nove! Joj, tugo moja! Majke mi, mogu joj da započnem života. Luda žene. Majke mi. Tako da, Bane, možda ćemo da napravimo neku rokadu. Ali zvaćete Bane. I pozdrav za Baneta. Naravno, Bane je napisao strašne 2 pesme, 3 pesme za mene. Ova je prva bila Pametna i luda, koja je u potpunosti napravila neki twist u moje karijeri i otišla, skroz je otišla po sve potpuno nekim nepredviđenim putem. Onda je to Svoje i tvoje i 11. Sada evo, je spremao nešto, spremili smo zajedno nešto novo. Tako da vidjet ćemo šta će biti sa svim pesmama i sa tom Banetovom divnom pesmom. A što se tiče terase, zovi Bane, zovi. Znaš, kad je lep pogled i dobra hrana, to se ne odbija. Ti to ne odbiješ. Da. Najviše voliš šta da jedeš? Domaće jela. Volim mir, tišinu, da me niko ne zove, da me niko ne uznemirava, da sam sama u kući sa svojim psom i HBO ili šta već, nije bitno. Netflix. Ne, šta god i bez uznemiravanja. Do not disturb, lots of food. I svi da me ostavite na miru. Silent. Ili na moru. To je idealac, ako sam u Americi. Kako biraš, da kažem, mislim, nekako je malo i kliše pitanje, ali zaista imaš, specifičan si po tome što imaš zaista krug ljudi koji je veoma uzak kada govorimo o prijateljima, kada govorimo o saradnicima. Možda se tu i tamo nešto menjalo. Da li ti je žao zbog nekih ljudi možda koji više nisu deo života? Ma ko nije? Ili si im zahvalna što su otišli i što su sad ovi ljudi koji su tu? Ko je tu sada, tu mu je i mesto. Ko nije, bestraga mu glava, što bi moja baba rekla. Ove, vrlo verovatno mu tu mesto nije ni bilo. That's it. To je normalno. Svi u životu, kroz život zapravo doživimo ovako ili onako razočaranje, što ja volim da kažem, ili izdajicu, ma koga briga, ono, life goes on, tele dalje. Je li njima lakše, teže s tobom ili tebi s njima? Super nam je zajedno. Dakle, jedna simbioza kompletna. Apsolutno. Moram da se zahvalim Aleksandri Filipović, koja nam je dala, odmah kao šta se dešava, koja nam je dala neke super snimke sa snimanja Šetnja sa lavom. Aha. To je serija koja će biti, kao šta li je sad, dobro. To je serija koja će biti emitovana na jesen. Tako je, upravo sinoć je bila proslava povodom poslednje klape. Jel? Baš sinoć. Tako da Saška je moj prijatelj i... želim je, naravno, svu sreću sa serijom i jedva čekam, naravno. Kako je bilo? Ti si... Ja sam ja. U kojoj si ulozi? Ja sam ja. Ti ja si sam ulozi ja. Sebe. Ja sam ja. Nije to nikakva značajna uloga, ali mi je svakako drago što sam mogla da pomognem nekome kom je prijatelj i da budem zajedno sa Andrejom, sa Anđelkom tu u ekipi, da se malo družimo, da ja budem ono što jesam, ali vidjet ćete već kada to bude bilo na jesen. Jel ti, da tako kažem, bilo možda tu nešto zahtevno? Ne. Jel ti naporno to u tom smislu? Nije. Da kažem, tvoj teren? Nije. Iako je to sve ispred kamere? Ništa mi nije bilo naporno. Nije ti bilo naporno? Ne.
Jel bi voljela možda da se u tom smislu ostvariš? Jesi ikad razmišljala o glumi? Evo sad mi se nekako nametnulo to pitanje, ali da ne budeš ti, nego da budeš neko drugi. Kada bi dobila takvu ponudu? Morala ti si previše dobro autentična da morala bi ušla u tuđe dobro cipele. Tako je, morala bi da razmislim dobro i precizno šta je to, zato što nisam, šta god to bilo i čega god se uhvatim u smislu bilo kog posla ili ti obaveze, zaista sam jedna obsesivno-kompulsivna poremećena osoba koja želi da to bude odrađeno perfektno. Uh-huh. Tako da verovatno bih morala dobro da razmislim da li bih mogla i da li želim sebi da priuštim blamiranje u seriji. Što blamiranje? Pa zato što ako se bilo ko uhvati nečega što nije njegova profesija, to ne uradi kako treba, onda je to ništa drugo nego blamiranje. Okej, ali ako bi uradila to kako treba? Pa dobro, ja to i govorim. Da. Dakle, ozbiljno bih razmatrala to da li ja to zaista mogu, da li ja to umem i znam. Mm-hmm. Ako ne umem i ne znam, a ipak radim, onda se blamiram. To je to. Samo mi reci kako je bilo s Anđelkom raditi konkretno sa njom, pošto super, su to ti super kadrovi koje imamo. Super, super, sve je bilo super. Sve je bilo super. Da. Samo gledamo, ćemo li videti te pokrivalice? To verovatno hoćemo u nekom trenutku. Da, idu, to su. E, to je to. To smo čekali. A da, ona te zapravo nešto intervjuješ, a ti si... Da, ovo su bile neke kratke probice, zato što smo se zaledili tamo od zime. Uh-huh. Ali je svakako Anđelka jedna super ultra prijatna i zabavna osoba, tako da je bilo zabavno. Jel bilo i spontano da ti ono nešto izbaciš u trenutku kao repliku? Jeste, bilo je spontano. Nije to, opet kažem, to je svega možda par minuta scena, ali je opuštena, simpatična i upravo to imala sam mogućnost da budem ono što jesu. Što je zapravo tebi bilo... najvažnije. Realno najvažnije i realno lako. Da. Evo vidimo, ovde se spremaš za kadar. Da, da. Pa da, to si ti i to je to. Tako je. Boga mi, verovali ili ne, mi smo već na pola. Kaži mi koliko minuta tačno razgovaramo. Kada tačno sam došla, dragi da ljudi, rekli su mi da moram da pričam ovde sat i po. Mi smo na 45. Majke, vidiš kako, evo, moramo iskreno baš reci 90 minuta. Pa moramo, toliko majke trajemo. Pa, dobro, ajde, ja moram, ajde, teramo dalje. Ali priznaj, brzo ti je prošlo. Šta? Prznaj. Prznajem, dobro je. Prznaj da ti je brzo prošlo. Okej, okay, prošlo je. Okej, okay, ajmo na reklame i vraćamo se u studiju. Tu smo, Marija Šerifović nije nigde otišla, evo sedi i dalje na sofi preko puta mene. Cupka. To je, cupka. Možemo li na sljedeći prilog, iznenađenje? Dobre. Baš sam rešila večeras da to onako počasti. Može. Bio je plan da se snimim normalno i civilizovano, ali moram ovako iz auta jer, Marija, ti ćeš razumeti, mi smo non-stop na putu. Što je sad dobro. Prvo moram još jednom da iskoristim priliku da ti se zahvalim što si me pozvala da budem deo tvojeg koncerta. Bilo mi je mnogo lepo. Ono što sam malo prodisala, lepo je vidjeti publiku. Što imam da kažem o Mariji? Mi se više znamo sa scene nego privatno, ali to je nama iz ovog sveta sasvim dovoljno da prepoznamo ko je čovjek, ko nije čovjek. Marija je ozbiljna ljudina. Od momenta kad je krenulo meni, kad sam išla na Euroviziju i tamo kao podrška i posle, naravno da pratim sva njena dešavanja što se tiče društvenih, ozbiljan car. I stalno me kritikuje, što ti ne snimaš neki video ko Marija? Rekao, ne mogu, to samo Marija može. Tako da, ne znam, drago mi je što su nam se ukrstili putevi u životu. To je jedna stvar, a druga stvar, evo sad sam za vikend bila u Amsterdamu gde se dešavala manifestacija, tako reći, Eurovision in koncert. I molili su me fanovi da pevam molitvu, tako da sam pevala molitvu i rekla da ne postoji neko ko tu pesmu bolje peva od nje, ali da ću ja dati sve od sebe i tako sam počela da pevam molitvu. Šta da vam kažem, devojke, žao mi je što nisam došla danas, ali prosto ne mogu, Marija će to razumeti. Uživajte, ljubim vas i volim. Bojana Stamenov, koja ti inače bila jedna od onih izvođača koji su i bili gosti, specijalni gosti da. Na tvojim koncertima. Pa na svakom koncertu je bila druga pevačica. Uh-huh. I da, Bojana je bila jedna. Zapravo mislim da ona bila na ovom četvrtom. Peva kao zmaj, stvarno. Dobro, kada ti to kažeš. Gospodja, pola žene, čoveč. Jeste, svaka čast. Smršala je mene.
Majke mi, svaka čast. Ne, Bojani, svaka čast. Stvarno svaka i pozdrav čast. Ovom prilikom. Hvala i hvala na komplimenti. Je li ti neprijatno kada slušaš da te neko hvali? Pa zavisi kako kad. Nekad mi treba da malo naranim ego. Uh-huh. A nekada je naprosto kada sam normalna, je lepo čuti mišljenje kolega iz industrije, takvo kako imaju, jel te, sigurno ima i oni koji nešto tu ne vole, naravno, kojima smeta bilo šta, ali je da je lepo znati biti priznat, što ja negde smatram i da jesam i od strane publike i od strane struke, mission completed. Uspala si. Da. Znaš šta mi je interesantno? Kada kažeš i nešto je meni bilo dosadno pa sam smislila. Ja sam nešto primijetila da ti to u intervjuima umeš da kažeš. Da ti je tako iz dosade nešto meni bilo dosadno. Ja sam sad nešto tu smislila i jel se najbolje stvari dešavaju u dosadi? Znaš šta je fora? Što malo pre razgovarala sam sa nekim i ja poslala sam poruku, ej, slušaj, smislila sam nešto. Tako da oni znaju kad ja napišem smislila sam nešto, znači to je neka katastrofa od ludnice, razumeš, koju sam jel te smislila, ili je nešto pametno, ili je naravno neka glupost koja mi se omakne. Ali dosada je onako jedno igralište. Jeste. Za mene zanimljivo jako. Šta je poslednje nastalo upravo iz te dosade? Sad ne znam, puno me pitaš, ali sigurno nešto što nema ni veze možda sa mojim poslom, pogotovo ne sa televizijom, još manje sa Kurirom. Tako da... Pa dobro, ali moraš sad baš u skoro pa svakoj rečenici... Šalim se! Dobro, jesi došla, jesi. Pa ja se šalim. Dobro, okej. Okay. Da vidiš da se smijem. Šalim se, šta vam je ljudi. Moram da branim kuću za koju radim. Pa ja da ne smatram da treba da budem ovdje, ja ne bih ni bila. Pa hvala ti. Pa došla si kod mene. Ja sam ti domaćin. Pa došla sam kod vas. I došla si kod nas. Tako je. Naravno. Čekaj da smo sad stali. Kod one dosade. Kod dosade, pa da. Ne, sigurno, smišljam svašta. Ali me zanima, nismo završili to i dužni smo gledaocima odgovora. Apropo albuma, šta ćeš onda na kraju da radiš? Ne znam, evo, počela sam sada time da se bavim. Ideja je da ne može da bude gotovo do kraja godine. To nema šanse. Uh-huh. Poslednji album je izašao 2014. čini mi se. Jeste. I to je koliko godina prošlo, 150. I 2018. si predstavila zapravo spot za numeru... Ili 2019. Nije ljubav to je bio poslednji. Nije ljubav to, tako je. 18. Ja mislim da je 18. Evo, ako grešim, javno sam pogrešila, ali mislim... Ja mislim da je prošlo 3 godine od poslednje pesme. Uglavnom, eto, počela sam stvarno da razmišljam o tome, tako da neka bude neko lepo proleće. Dobro. I evo, još jednom da te citiram, ja nisam najbolja, ja samo smatram da mogu raditi stvari koje drugi smatraju nemogućim. To inače stoji kao opis na tvom zvaničnom Instagram profilu. Zašto baš taj opis? Pa zato što mislim da je ispravan i tačan. Eto, to je to. A, mislim, u kom smislu? Samo čisto, eto, možda eto, želiš da zadržiš za sebe. Neću da ti kažem. Ne moram sve da govorim. Osim, eto, dakle, nisam najbolja. Dobro. To i mislim. Mislim da... A i generalno, znaš kako, glupo je, stalno me najavljuju najbolja pevačica u regionu, najbolja... Pa to je stvar ukusa. Kako mi sad klasifikujemo ko je najbolji? Okej, možda ja... Možda neko može da otpeva, ne znam, zapravo ja možda mogu nešto što može neko, ali možda neko ne može to što mogu ja. Ili kako sad mi to odlučujemo ko je najbolji, šta? Mislim, okej, drugo su nagrade i tako, mislim, svašta nešto, ali definitivno je da ne samo Srbija, već čitava XU scena ima fantastične i pevače i pevačice, izvođače, nazovimo ih tako. Tako da... Nekome se dopada ovo, nekome se dopada ono, nekome sam ja luda, nekome sam agresivna, nekome sam too much. Neko više voli, na primjer, ja sam je tako i najavila na mom koncertu, Jelena Tomašović, normalna jedna žena, divna, porodična, fantastično peva. A nas dve smo bili u istoj školi, išli smo u školu zajedno i sad vidiš dve potpuno ono, naš, različitosti, apsolutne. Tako da ne mora to ni da se nazove tako. A to šta mogu uraditi što drugi smatruju nemogućim, to negde bih zadržala za sebe. Dobro, i to je skroz u redu. Ali znam koliko dobro, svi znamo koliko dobro izvodiš te narodnu muziku zapravo. Da li bi možda volela da napraviš neki album specijalno sa možda narodnim pesmama, ali u tvom izvođenju? Album ne, ali jednu pesmu da. Jednu pesmu? Jednu pesmu. Koju pesmu?
Pa jednu pesmu. A jednu ni to nećeš da kažeš to? Jednu novu pesmu. Jednu novu pesmu? Jednu novu pesmu koja će biti moja. Dobro. I u tom maniru jedina za života. Dobro. Eto. Mislim da nisam, iskreno nisam, ne znam da li si pričala o ovome zapravo. Pa nisam. Ali nisam ali znala da to planiraš. Pa planiram zato što ja vidim koliko je velika želja kod ljudi da ja pevam narodnjake, narodnu moju. Ja ne znam šta je to, ali ja osjećam i na koncertima kada krenem čisto radi reda da ono malo samo zagrejem dodatnu atmosferu i da im pružim nešto više. Pa to nastaje haos, to nastaje lom. Ja ne znam šta je to i ne znam šta se tu desi, ali verovatno je to, verovatno Verica iz mene progovara. Da ne znam, stvarno ne znam. Tako da ne bežim od toga, zapravo baratam svim žanrovima podjednako dobro. To je stvarno istina tehnički, tako da nemam problem da ni da budem obeležena. Pop muzika je moja prva i poslednja ljubav, a da li će biti izleta, verovatno da hoće, ali eto o tome ćemo kada dođe taj album sledeći. Mnogo volim kako izvodiš Ružu rumena. Da, prelepa pesma. Ne smem sada da te pitam da možda malo pustiš glas, jer bi to bilo previše naporno. Ružo rumena, zbog tebe nemam sna. Ja sve bi dao kada bih znao kome si procvala. Ja sve bih dao kada bih znao da je jedina. Ruža rumena. I trš. Ajde. Dosta je. Dosta. Kao nemoj da ćeš. Velika ljubav prema psima. To kažu svi za tebe. To i znamo. Generalno prema životinjama. Odakle to? Pa ne znam, obzirom da sam bacala zečeve u ete šolju. Ne znam šta se desilo umeđu vrata. To je ono s početka priča. Da, da, da. Ko se uključio sada da čisto kažemo da je Marija bila veoma kreativna u detinjstvu? Kreativna u upravljanju problema. Pa ne znam, naprosto ta ljubav koja se dobija od strane tih bića koja govore nekim njihovim jezikom je stvarno nešto neprocenjivo. I ceo život vukljam neke kučiće, neke mačke, neke životinje. I brineš o njima. Sobom. Šta da radim? I brinem o njima. Tako da je... Posebno ovom tvom. Debeli, pogledaj ga kakav je. Presladak je zaista. Moja zgodna. Pa vidi ga ti kakav je on, bre. Kak je to harizma od psa. Jel dobar? Jel te slušao? Ne. Katastrofa. Znači, bezobrazan je. Bezobrazan je katastrofa. Je bezobrazan ovih dana nešto. Ne znam šta mu se desilo. Možda u proleće. Ali je bezobrazan ovih dana. Dobro, ajde. Nemoj mnogo da ga krtiš. Posvađali smo se sinoć. Kako to izgleda kad se svađaš sa njim? Pa, vičem ja na njega, laje on na mene, pa malo daljinac, pa malo poguzi, šta da radi? Bezobrazan, bezobrazan, tvrdoglav, penje se po krevetima, po sofama, linja se, čuda pravi, pije vodu, cure litre vode za njim. Haos pravi, samo treba da držim džoger 24 sata i idem za njim. Ludnica. Haos pravi. Pa čekaj, kažu da ljubimci liče na gazde. Pa liče i ja pravim haose, valjda. Vidite, to je to. Šta ćeš sad? Ništa, zato ćutim i trpim. Da li je tačno da nakon Kragujevca, Beograda, sledi neka sledeća, mislim, u smislu prebivališta, krajnja tačka, taj neki grad gde ćeš otići i, što bi se reklo, goodbye Charlie? Pa verovatno će to biti Amerika. Mislim, Amerika. U kojoj sam već i sada kada god imam slobodno. Dobro, da, često ideš u Ameriku, to znamo, to često i objavljaš. Je li to neka tvoja oaza? Slušala sam u jednom intervju, rekla si da ti se dogodilo da si bila u Americi, izašla si iz hotela da, ne, to, i to neko put te... Da, to je bilo prvi put kad sam bila u Njujorku. Rekla, super, strava, ja pobegla sam sad nikom. Ne... Majke mi rođene, izašla sam ovako iz hotela, zakoračila, napravila 5 koraka i po ramenu prilazi udare me čovje. Jazz Bulan Marija! E, jako, je moguće ovo, ljudi moji, ludnica, ali dobro. Jel ti prija to kada te ne, ipak prepoznaju to mi ne, ili to bežiš od toga? Tada kada planiram da odmaram, mi ne prija, naravno. Ali dobro, šta da radim? To je, to je što je. Nemam puno izbora. Jel možeš da kažu da je Los Angeles, jel to omiljeni grad zapravo? Jeste. U Americi? Da. Jel se to osjećaš onako kao svoj na svome, da, centralizovano... sloboda... Centralizovano Los Angeles, da, kao grada, kao area, West Hollywood, Beverly Hills, to je to. Jel misliš da je taj trenutak, ajde da kažem, da stvarno odeš i preseliš se tamo blizu? Nije valjda da ćeš to sada uradiš? Ne mogu ja to zbog posla trenutno da uradim, ali da će doći trenutak kada ću sigurno provoditi još 6 do 8 meseci tamo u kontinuitetu. Radim na tome. Radiš na tome? Da bude tako nekada. Tamo neće biti paparaca. Nemoj da najavljuješ odlazak, znaš. Ovih ovakvih
kao kod nas, tamo nema, sigurno. A isto tako i onakvih ludaka kao tamo nema ni ovde, tako da ja sam super jer sam neutralna potpuno tamo. I to je potpuno okej. Da. I da, još jednom sam htela stvar da te pitam apropo Zvezda Granda. Stalno se priča o tome da li ćeš ostati, da li ćeš otići iz žirija. Ono što je sigurno je da ti do kraja ove sezone si tu. Da. Da li si tu od sledeće? I to je jedino sigurno. Ne znaš da li ćeš biti tu od sledeće. Pa ne znam, zapravo, zato što uvek imamo neke, jel te, sastanke, tako, nakon, ili nešto malo pre završetka sezone, ili odmah nakon završetka sezone, pa ćemo da vidimo. Eto, razgovarat ćemo. Dobro. Imamo... Još jedno iznenađenje. Još jedno iznenađenje za tebe. Video iznenađenje i onda nastavljamo dalje razgovor. Draga moja lepa Marija, pošto mi je rečeno da ti nešto poručim, a ja mislim da sve što sam ikad imala da ti kažem sam ti rekla, kao i ti meni, jer smo jedna prema druga bile prilično otvorene. Ja mogu samo da izrazim neke od mojih želja, a ti da ih uzmeš u razmatranje. Svi znamo koliko si uspešna i svi znamo koliko si koncerata prodala. I znamo i da ćeš svaki naredni koji budeš najavila da rasprodaš maltene i pre nego karte izađu u prodaju. Ono što bih ja volela u bliskoj budućnosti da čujem, možda malo više od prodaje koncerata, jeste menjanje pelena. Puno pozdrava! Kako je bezobrazno ovo, Jovan? Što? Šalim se. Pozdrav, naravno, za Jovanu i... nas dve smo jako, jako dobre prijateljice i svašta smo nešto u ovom životu prošle zajedno. Tako da, lepa, uzela sam to u razmatranju. Ili jesi? Dala mi je šlagvort. Ja znam da si ti pričala u medijima otvoreno i da želiš da se ostvariš kao majka, što je zaista jako lepo. I čak si izjavila, i to je meni bilo isto simpatično, ajde da tako kažem, da bi, to je bilo pre jedno 4 godine si izjavila, mislim, u jednoj emisiji, da bi volala da bude sin. Jesi li možda promenila mišljenje i zbog čega si zapravo rekla da bi volala da bude sin? Ili nije previše intimno ako to pita? Ne mogu da kažem da nije intimno, jeste, jako je intimno, pogotovo u ovom trenutku i u ovom slučaju. Dobro. Nisam promenila mišljenje. Okay. Nisam promenila mišljenje i radujem se tom trenutku koji se verovatno i bliži. Jako lepo, zaista. Mislim, ništa lepše od toga. Ne mogu da kažem iz svog ugla, jer Bože zdravlje, jednog dana će mi se to ostvariti. Još uvek nije. Ali Jovana, verujem... doći ćeš pa ćeš da menjaš pelene, Jovana. Jel tako? Ali čekaj, apropo pelena, samo to da pitam. Jel možeš da zamisliš sebe da kažem to? Menjanje pelena i sve to oko deteta, oko bebe. Generalno sve što ima veze sa detetom je jedna ozbiljna stvar i sa time nema šale. Tako da mislim da, ok, postoje razni ljudi koji kažu, ono nikad nije pravi trenutak za to, ne, sad ću ovako, pa sad se nekome to i ne planira, mislim, uglavnom se neplanirano i dešava, kod mene će se to vrlo planirano desiti. Dobro. U trenutku kada u potpunosti budem bila spremna da suštinu svog života podredim nekom Šerifović junioru. Tako će biti. Eto. Jesi li razmišljala o imenima? Ili imaš neka imena? Mislim, verovatno svi u nekom periodu svog života, pogotovo kada malo porastemo. Evo, samo to i završavam temu. Jer mi je slatko i simpatično. Svi imamo ta neka imena koje nam se dopadaju, imamo, znaš. Imamo, ali ne mogu to da ti kažeš. Ne možeš da kažeš. Nijedno koje ti se sviđa. Imam, ja znam koje će biti. A znaš? Da. Okej. Okay. Dobro, poštujem. Imamo još jedan video iznenađenja, onda posle toga... Sad se već šalite sa mnom, aj? Onda posle toga ti pitaš... Šta pitam? Ti pitaš je rubrika gde gledalci postavljaju pitanja. Aha, ne pitaš, može, ti ništa, ne brini. Okej, dobro. Idemo na video, zbunili smo Mariju. Idemo na video. Ćao Maro, oko moje, pozdrav za tebe i sve u studiju. Pazi, hteli ste da me dovedu kao gosti iznenađenja, ali pošto nisam mogla, te spričana sam, mnogo mi je žao zbog toga. Ja sam to rešila da ti pošaljam jedan video pozdrav. Vratno su čuli za našu vridbu, iako Marija, ja prste nemam, ali mogli bismo stvarno da zakažemo taj datum.
Mislim da je red. Inače, 20 evra, nisam ti to javila, potrošila sam, ali ne mogu da se setim na što tačno. Mislim da je bila hrana u pitanju, što uopšte nije iznenađujuće. Uživaj, volim te, ljubim te, ajde, čujemo se, vidimo se i pozdrav za sve. Mua. Čekaj, kakva sad prosidba? Ispratila sam prosidbu. Ma ništa, to je bila sa šala. Sa Sarom i oko tebe na koncertu, sa fanom je ja, bila. Znaš šta, to je toliko ludo. Dakle, ja sam to i na koncertu rekla. Prvo da ti odgovorim. Dakle, Sanja je pevala, izašla je na scenu i sad mi tu nešto priča. Kažem, kako pevaš ovo? Šta je ovo? Misli, ti normalna. I ona kao, ajde bre, šta kao, nema se foliraš ovo ono. Da, da. Ja kažem, stvarno, dobro priča, koji ćeš udrži za mene? Šalim se. Kao, kažu, to ti je završeno. Tako da to je bila šala. Nastala je fora, okay. Da, ali generalno sa tim prosidbama na mojim koncertima, ja ne znam zašto ljudi imaju nekontrolisane potrebe da to se tu desi. Mm-hmm. Da li zato što donosim ono očigledno svima sreću osim sebi? Ali to nije moja želja. Znači, ljudi su počeli da me ono prozivaju kako... Ja to insistiram, ja to tražim i pravim. Ne, ljudi, to ljudi masovno pišu stotine i stotine mailova, ponuda žena, muškaraca, parova, raznih. I nekome ispunimo želju na svakom. Šta da radi? Da, ne možeš svima, nažalost, mislim. Ne mogu, ali možda bi mogli jednom da organizujemo jedno kolektivno. Neko grupno. Pa i pa znaš da ima ovih kolektivnih eto, taman. Venčanja, tako da ajde može jedno kod tebe nekada na nekom koncertu. Probat ćemo. Ali sad kad smo kod ove prosidbe, ja sam iskopala, ne znam kako sam je našla, jer si ti to kačela bila na svoj story na Instagramu, fotografiju gde si se slikala u nekoj venčanici. A to je kod Borisa Kregutina? Jeste. Ona dole, donji sam. Jeste, onaj donji deo, da. I to je bilo, vidjet ćemo i fotografije uskoro. Jel možeš sebe da vidiš u... Jel vidimo? Evo je, to je ta slika. Kako ne mogu, pa vidiš ti kako to meni divno majestralno stoji. Kako ne mogu, što ne bih mogla. Jesi zamišljala nekad prosidbu? Ikada u svom životu? Pa nisam. Ne. Prosidbu stvarno nisam, ali venčanicu jesam i fantastično mi stoji i ja ću sigurno poneti neku Valentino venčanicu, na primjer, sa ono jedno 20 metara da se vuče iza mene i to će sigurno biti jedno od lepših venčanica koje su ljudi, jel te, videli. Potrudit ću se. Okej, okay. Dobro. Možemo na ti pitaš sad? Može. Može. Idemo da vidimo šta su gledaoci pitali Mariju. Rubrika Ti pitaš, pa da vidimo šta su to, ne pita Marija nikog, nego Mariju pitaju, pa da vidimo šta su to tebe pitali naši gledaoci. Hajde. Evo, ja sad čekam da se to ovako ispiše na ovom videobimu. Ne moraš da se okrećeš, dobro. Ne zamaraj se. Aha, vidim, imam tu. Evo, ja ću. Ko su za tebe naši najbolji pevači? Nezahvalno pitanje, ali verovatno ljudi žele to da Jelena znaju. Jelena Tomašević, evo, Sanja, Aleksandra Kovač, Radović. Pa svi mi, ono, pop dinosaurus, ako govorimo o pop muzici. Ivana Negativ. Ivana ima Negativ. Ima ih onoliko. Ima zaista previše. Jel postoji neko koga bi, da kažem, iskritikovala? Ne. Ne? Ma ne. Ma i baš me briga. Okej. Okay. Idemo na sljedeće pitanje. Aha, da li je istina da ćeš preuzeti biznis svoje majke? Nekog ne. Zanima? Ne. Ne? Dobro. Čisto da objasnimo gledocima, Vera tvoja majka drži... Vera je ozbiljna kuvarica i ozbiljan majstor u kuhinji. Bilo da su u pitanju slatke, slane stvari, šta god, tako da ima svoju poslastičarnicu. Ali je sada zatvorila, pošto je trenutno kod mene u Beogradu, imamo neke druge planove, ali neću se ja baviti time sigurno. Pa ne znam, ja ne znam ni jaje da skuvam. Iako sam imala one fantastične ispade sa njom koje ljudi vole da gledaju kako na YouTube-u. Na YouTube-u. Tako da držat ću se toga na taj način. Otkud, rekla si YouTube, moram da se nadovežem, otkud to da ti snimaš za YouTube? Bilo mi dosadno. Pa nisam više znala šta ću sa sobom da radim. Eto, opet dosad. Opet smo došli... Ali sam opet u tome to radila kako? Carski. Ajmo dalje. Ok, ajmo, idemo na sljedeće pitanje. Hoćeš li se kladiti kada počne svetsko prvenstvo evo, Milo, u fudbalu? To verovatno je pitao neko zbog vlogova Miloša i mene, koji bezuspešno se kobajagi nešto kladimo. Ali, Miloš mislim, je, samo da kažemo, tvoj vozač. Saradnik, prijatelj, vozač, prijatelj. Sve smo. I rekao mi je juče da hoće da vidi kvotu i da nije zadovoljan sa kvotom, jer on veruje da će naravno Srbija da prođe grupu i da uđe u ovaj sistem eliminacija. Tako da vidjet ćemo. Ali da hoću na Srbiju, da, ove godine pogotovo.
Inače si neko ko pasionirano prati sport kao takav? Ili i futbal? Tenis da, futbal ne, ali sve što ima veze sa reprezentacijom, onako zdušno pratim, navijem. Kao i generalno cijela nacija. Svako normalno. Idemo na, čini mi se, pretposlednje pitanje. Izjavila se da ne bi pristala da otpevaš tekst Volim ukus tvoga džona. Postoji li još neka pesma koju nikada ne bi otpevala? Pa sigurno postoji. Pa slobodno razmisli. Pa ne mogu sada da se setim. Mislim da prozivam bilo čije pesme. Na kraju krajeva neću to ni da radim. Dobro. Ali nema logike. Stvarno ću kako sad ja pevam. Ok, to Ceci stoji. Iako to nije taj kontekst uopšte u toj pesmi, pošto znam kada su me to pitali šta je naime bila tema, ne mogu ja to da pevam, kako mislim, kako ću da pevam, nema veze s mozgom. Ali postoje sigurno previše pesama koje ne bih otpevala nikada. Sad stvarno ne mogu da se setim, ali da postoje, postoje. Ali postoje neke pesme koje su ti nuđene, kažu svaka pesma nađe svog pevača, izvođača, ali neke koje su ti nuđene... Evo, nedavno mi je, recimo, Vesna Zmijanac otkrila da je trebalo da otpeva Srce moje, ne Srce moje violina, ili čini mi se taj još neku Cecinu Beograd, što je vrlo zanimljivo ljudima da čujemo. Da, nije mi se desilo da odbijem pesmu, a da je onda kasnije neko snimi. Nije se nikad dogodilo? Nije mi se to dogodilo. Da sam nešto uzela, razmatrala, odustala, pa je to neko dalje snimio. Ja pesmu osetim na prvu, dakle, ili je u studiju mogu da je doživim odmah, ili ne. I često je otpevaš iz prve, je li tako? Pa da. I to bude taj finalni proizvod. Pa tako i jeste bilo. I mislim, za same nervozne ili za deo prošlosti zaboravila sam. Ja sam ušla onako da otpevam demo. Na kraju je to ostalo. Samo sam otpevala drugu strofu. Poslednje pitanje. Može. U ti pitaš? Ko je za tebe najbolji frajer, a ko najlepša i najizgodnija dama na domaćoj javnoj sceni? Pa ne mogu, ne znam. Evo sad stvarno ne znam. Ali evo možda da proširimo tu scenu na nešto... Slobodno. Na nešto šire. Neka bude Bradley Cooper i neka bude Charlize Theron. Dobro. Dobro, okej. Ti pitaš džingl, a onda pred sam kraj emisije... Jedno iznenađenje. Da, ajde. Dolazi u studio. Idemo na džingl. Pita se Marija ko sad dolazi u studio, pa hajde da joj odgovorimo na pitanje da ja nešto mnogo ne najavljujem, već gledalci znaju za ovaj deo emisije. Aha. Što dolazi? Ko dolazi? Ko je ovo? Mario, što ti daviš? Ne znam. Kako je? Poštovanje, dobrodošli. Izvolite. Gde su? Vanja me uspešno isterala iz studija. Isterala? Da. Kako isterala? Jel vam Mariju u svetlu ili da se pomerimo? Možete, da, ja mislim da... Žargonski isterala, pošto ne izlazi, naravno. Šalim se, ali dovela sam te u ovaj studio, naš televizijski. Naravno. Da uputimo samo gledalce koje... Što si se toliko sad iznenadila? Pa šta ćeš ti ovde? On je normalan čovek, znaš? Da, mislim, to... Upravo. Šta je? Zato što znam ono da je Mario, znaš, miran tip, povučen čovek koji... Inače, da, Mario Pajić, čovek koji je radio bezbroj aranžmana za moje pesme, a sada je i šef mog benda i ovog velikog ansambla. I producent. Tako je, tako je. I eto, sarađujemo koliko godina već? Pa, dugo godina. Znam ja što je on pristao da dođe. Na Bini od 2017. ovako. Zato što je smršao, koliko kilo? Aha. Pa, 15. Zato je došao na televiziju da se to obeleži. Da, gledam sad koji poziv da zazvim. Slobodno, sve je okej. Sasvim je sve na mestu i kako treba. Dobrodošao i hvala ti što si pristao da dođeš. Mislim da je nekako zanimljivo upoznati Mariju iz tog ugla kada govorimo o poslu, kada govorimo o tome, pogotovo što nam slede ti koncerti, zapravo vama slede koncerti 8. i 9. maja. Kako to sad izgleda? Evo, iz ovog ugla u ovom trenutku već su koncerti, naravno. Izvoli, Mario. I za vas. Marija može da se zavali, a ti da nam kažeš. Kako to sve izgleda raditi konkretno sa Marijom? Pa super, ovo je... Kao sve je super, sve je sjajno. Evo, slušaj, slušam. Šalim se. Ovo je konkretno za drugu stranu ploče ili uopšteno? Ajmo konkretno za drugu stranu ploče, za početak. To je projekat koji nam je svima drag, koji se desio 2019.
i već je tada slutilo će biti neka tradicija, međutim, eto, ta 20. nas je zaustavila korona. Da, svi znamo već šta je bilo poslednje dve godine. Ali dobro, evo, tu smo, nastavili smo i to je svima, onako, baš uživamo na sceni, pogotovo što nas je 30-ak muzičara i veliki orkestar. I... Tako da neka kruna svega što radimo na Bini, baš tu. Ajde, možda da mi kažeš kako je uopšteno, generalno, evo, od kad ste počeli vašu saradnju. Pa ne znam, možda bi neko rekao da je naporno, meni stvarno nije. Nije? Ne. Ne, ni u studiju, valjda, otko znam, ona bira ekipu u koju veruje, pa samim tim valjda nije naporno. Tako da iz tog ugla stvarno nemamo nikakve probleme. Razumemo se i na Bini i u studiju, tako da sve je kako treba. Šta treba da posjeduje neki saradnik da bi pridobio tvoje poverenje? Veoma je važno to i kad se družimo, s kim se družimo i kad radimo, s kim radimo, naravno. Pa znate kako, mislim, svi moji saradnici, bilo da su aranžeri, bilo da su kompozitori, su u svom segmentu, svog autoputa, nazovimo, najbolji. Tako da, za početak mora da postoji znanje i da negde, ono, da vibriramo, dakle, na sličnim vibracijama i da se razumemo. Svi ljudi sa kojima sam do dana današnjeg sarađivala su zaista bili maestralni, ali evo, ako treba da govorimo o muzičarima i o bendu i ljudima sa kojima delim život i delim scenu, dakle, to su Mario i Mladen i Panta, mislim, sa mojim basistom sviram već 15, 16, 17 godina, ne znam ni ja koliko. Sada je tu i Mitrija i ne znam, i da, njihove supruge su prateći vokali, Marijova supruga Jelena i supruga mog bubnjara Milena, tako da smo se svi tu nekako skupili, jako nam je lepo i ono što sigurno Mario neće reći, ali ću ja sigurno reći onako bezobrazno, egomanijački, da kogod od svetskih pop imena ili kojeg god žanra ili šta god da nam stane na scenu, možemo da se nosimo sa njima barabar. A što se tiče ove naše scene, ja odgovorno tvrdim, znači pa sada govorim prvenstveno o njima, a onda sam ja, jel te, tu neki neka jagodica, ono nešto na kraju ili na početku, kako gledate, svejedno je, ne postoji saziv muzičara i interpretatora koji toliko i tako dobro zvuče. Svaka čast. Evo, šta imate da dodate nakon ovih reči, molim vas? Da se sad međusobno pohvalimo. Ja, Serdare, Vojvodo, oj sa sa. Ja tebi, Vojvodo, pa da. Ne, ja to stvarno mislim, pa, ali vidi, Mario je, kao što ste rekli, da normalan čovek koji u ovakvim situacijama se, neću reći, ne snalazi najbolje, nego nije neko ko sad voli da se mi to sad međusobno hvalimo. Mi znamo ko smo, šta smo, radimo naš posao. Dobro, mora da pohvalim, ipak. Ok. Da. Mislim, isti taj band bi možda drugačije zvučao sa nekim drugim. Opet je ona ta koja nas svojom energijom tera na to. I drži nas budnimo, pošto njeni nastupi su pola muzika, pola stand-up komedija. Da. Ta interakcija sa publikom je nevjerojatna, pošto imate sjajne izvođače koji odlično pevaju, ali prosto ona ima taj drugi faktor koji je nevjerojatan. Tako da nam je jako zabavno i pored toga što se ima. Da. Kako i za scene? Super. Zabavno je na sceni, to publika vidi, ali što je ono što ne vidi, da je vama zabavno u cijelom procesu. Ovo što vidite, to je ona. Mislim, apsolutno nema ni iza ni ispred scene, nego je prosto to ono što je. Možda i za scene koristimo neke reči koje ne bismo mogli. Sad, baš, ali da. Ali ovo ostalo sve isto. Sve kako treba. I evo sad, prosto da nekako finalizujemo emisiju zbog koncerata koji se bliže i zbog druge strane ploče. Kako sada teku pripreme, da li se uopšte nešto posebno pripremate, jer to vam je već poznat teren, koncerti su i za vas, pogotovo 4 koncerta u Beogradu, da li su neke dodatne pripreme neophodne ili je to već sad poznat teren, imaćete neku generalnu probu i to je to. Da, mi smo spremni, mi smo imali duge pripreme, jako naporne, ali vidi se zašto kad se dođe na koncert. Da. To stvarno zvuči fenomenalno, mislim, puna sala zvuka, možete misliti, sa najboljim muzičarima i gudačkom sekcijom i duvačima i bendom i to je sve kako treba. Tako da smo mi spremni, nema šta. Mi čekamo samo. Cupkamo, da, čekamo te 8.9. Uz koju pesmu je... Podsjetit ćemo se. Naravno, pa naravno. Uz koju pesmu je onako najjači osjećaj? Na koju pesmu publika možda najbolje reaguje? Sada, ove sezone. Sada, ove sezone. Sa ovim repertoarom. Kada je onaj prvi deo gde se izvode strane numere, pa ja mislim da je to, ove godine je to All the Men That I Need i Je T'aime, verovatno.
to je onako, mislim, to ja mogu da završim ono posle izvođenja tih pesama pored sa Stalkom za infuziju i sa nekim onim za stao mi je mozak, kako se zove. Za kiseonik, da. Da, šta god, da dođe malo sebi. Tako da i njihove su reakcije tu onako poprilično burne. I naravno na kraju, onda kad se zna šta desi, kad dođe harmonika, tu nastane opšte narodno veselje. I onda je pesma koja ta pesma? Pa ove godine ona koja je onako negde za moju dušu ponajviše, pesma Šabana Šaulić je samo za nju. Pošto svake godine je, mora se tu naći neka njegova pesma, zato što mora i tako treba. Prošle godine je, zaboravila sam šta bila, one prve je bio žal, tako da ove godine je ta. Jel zaplače Marija? Je li ikada zaplakala? Ne možemo je tako zamisliti, ali je li ikada zaplakala prosto od te količine emocija koje naviruju tokom proba? Je li sustignu te emocije? Ja, možemo da vidimo emocije, ali suze još nisam vidio. Teško, jel? Vjerojatno to drži onako na 99%, pa ne da taj jedan da prevagne. Pa zato što prevagne. Kad bi se to otpustilo, ko zna do kad bi to trajalo. Ali vidite tačno kad je nivice da se to desi. Koji trenutak poseban pamtiš sa svih koncerata do sada da je ostao urezan onako baš u sećanju? Pa ne mogu da izdvojim jedan. Mogu da izdvojim projekte koje je definitivno druga strana ploče i dva najveće koncerte ja koje sam radio sa njom, to su Arena i Koševo. To bi onako izdvojio. Posebno je, mislim, ipak da ne izdvojam, svi nastupi su fenomenalni, samo ovo je nešto ipak posebno pred toliko ljudi i snima se koncert i onako drugačije, malo energije. Terate da budeš... Zada padneš u nesvest. Zada padneš u nesvest. I u tome infuzije o kojoj pričamo, znaš, kiseonik. Terate da si 300% tu fokusiran. Sjajno. Mislim da nam ostaje samo još da kažemo ljudima još jednom kada su koncerti i realno pitanje je da li možemo da očekujemo da otvoriš još neke. Prosto ne mogu da ne pitam, jer verujem da bi to i tvoja publika pitala. Pa evo ovako, dakle, 8. maj, Novi Sad Spence, GeekStix je operator, jel te, za prodaju karata, i 9. maj, Beograd Expo Centar. Nisam sigurna, ali mislim da će ovaj peti koncert biti poslednji. Ok, ne držite me za reč, ali ja to tako mislim, cenim da će tako biti za ovu godinu, što se tiče Beograda. I to bi u principu bilo to. Što se tiče Beograda za ovu godinu. Dobro, što se tiče Beograda, a ostali gradova nešto... Biće svega, ali o tome ćemo naravno pričati i govoriti, tako je nakon što se završi Beogradski. Dobro. I samo za kraj, kad krene koncert, to je pred izlazak na scenu, neki poseban ritual, neki sportski pozdrav koji odradite međusobno. Oni izlaze prvi sami na scenu, tako da sa leve i sa desne strane, tako da se bukvalno raspemo svi. Ali dok ste još uvek zajedno, taj trenutak dok se ne razdvojite, nešto da razmenite, neku reč ili... Razmenimo samo koju reč, da se potrudimo da i ovog puta ili ti i tog zadatog puta, tog zadatog dana... šta god bilo, šta god se dogodilo, kako god se bilo ko od nas osjećao pre ili posle toga, to publika ne sme da osjeti. Tu staju svi problemi, tu staju sve nedoumice, tu staje bilo šta što nas muči. Mi izlazimo da radimo najlepši posao na svetu, a to je da sviramo i da pevamo. I na nama je samo da se što više potrudimo, da kao što sam rekli na početku emisije, ljudi kada ustanu i krenu svojim domovima, prvo, ako smo uspeli da im oporavljamo srce za tih 2 sata, moj život ima smisla, a još ako su uspeli da ne pogode vrata, to je to. I za kraj, Marija, u jednoj reči. Jedna reč. Mogu 3? Ajde, može, naravno. Pametna i luda. Pametna i luda? Da. Hvala ti, treća koja opisuje. Treća nije za kamera, znaš? Onda ćemo to da preskočimo ovog puta, reći ćeš mi kada se završi emisija. Mnogo hvala. Mario, pre svega, evo, hvala tebi što si došao, jer znam da si neko ko ne voli preterano medijski da se eksponira. Dobro, nije loše. Malo sam izvan svoje komfort zone, ali okej sam. Bio si super. Hvala. Ali ono što sam čula i opravdano si ovde večeras, jer kad sam se raspitivala i istraživala o Mariji, znam da si jedan od najbližih saradnika i pratiš je tu stopu kada su nastupi, kada su koncerti, tako da pravu osobu smo doveli večeras u sceniranje. Hvala ti još jednom što si bio. Marija, veliko hvala što si došla. Meni je zaista bilo inspirativno sa tobom, ludo potpuno, na neki način i neočekivano, ali mislim da je tako sa tobom i u životu. Kao što smo rekli, ti iza ili ispred kamere, to si što jesi i hvala ti što si bila iskrena i otvorena. Pa da, bilo mi je ugodno, stvarno, bilo mi je ugodno. Da nije, verovatno ne bih izdržala svih ovih 10 minuta. Da nije, ja bih izašla iz studija,
izašla bi sigurno. Ove, bilo mi je ugodno, sve moje šale, doskočice, gluposti i budalaštine, ljudi koje ste čuli, zanemarite. Ja sam u stvari jedna vrlo civilizovana, pametna i divna osoba, ali lepo sam se osjećala ovde danas, tako da Kurir i ja sarađujemo evo, na projektu Druga strana ploče i vi ste medijski pokrovitelji i hvala vam na tome. Tako da bilo mi je lepo i ukoliko ta saradnja traje i potraje, bit će mi naravno uvijek zadovoljstvo da budem vaš gost i to je to. Sretno i pozdrav svim gledalcima. Hvala ti mnogo, zaista. I meni je bilo divno. I srećno na koncertima. Hvala. Srećno. Hvala puno. Da bude sjajno kao i do sada. Mi se vidimo naravno i sledeće nedelje od 20 časova. Vi ostanite uz Kurir televiziju. Lep pozdrav.